Dakle, ovaj razgovor se realizuje u okviru projekta Naša samouprava, koji je Omladinski centar CK13 pokrenuo u oktobru prošle godine. Cilj projekta jeste da animira građane da uzmu aktivno učešće u lokalnoj samoupravi, naročito u domenu mesne samouprave, kao zakonom za garantovano mesto mogućnosti neposrednog odlučivanja, gde bi građani trebalo da mogu, namjerno kažem trebalo da mogu, jer naravno to nije slučaj, trebalo da mogu da iskazuju svoje mišljenja, aktivno učestvuju u razvoju lokalne samouprave, u razvoju svojih komšiluka, svojih krajeva i tako dalje. Između ostalog, Omladinski centar CK13 se nedavno i priključio ovim inicijativama koje se bore za javne površine, za javne zelene površine, koje se bore za očuvanje zelenila, a povodom najavljenih urbanističkih planova, kojim se najavljuje seča drveća, izgradnja garaža, gradnja višespratnica u delovima grada koje su već i ovako, rekli bi, urbanistički devastirani. I u tom kontekstu tih naših javnih nastupa, prikupljanja primedbi, iniciranja zbora građana u mesnoj zajednici Žitni trg, konkretnom povodom slučaja Livadice u pitanju zeleni prostor na uglu, Jovana Subotića i Kisačke ulice, kojim preti brisanje, izgradnje višespratnice. Još uvijek nismo dobili odgovor od mesne zajednice na ovu inicijativu. Gradonačelnik Novog Sada je dezavoisao inicijative sa Rotkvari i Limana, rekavši da ceni da iza cele građanske priče i inicijative stoje političke partije. I najavi, i ja jasno rekavši da se radi o javnim površinama, da nikom ništa ne uzima, da grad postupa u skladu sa zakonom i u skladu sa ingerencijama, institucije rade svoj posao. To pitanje javnosti je dosta dvostruko, dvosmisleno i kontradiktorno. I ja bi odatle i počeo razgovor sa mojim gostima. Naime, večera se bavimo pitanjem stanovanja, koji je zakonom nedavno donetim, to je nedavno donetim i zakonom o stanovanju proglašen i za stvar od javnog interesa, na jedan čudan način svakako, budući da se odgovornost za održavanje stambenog fonda iščitava iz vlasništva ljudi koji žive u jednoj zemlji koja je ekonomski u dosta lošem položaju, a time i njeni građani i vlasnici stanova, koji su između oslog i vlasnici stanova, ako imaju tu sreću. Sa nama su, još jednom samo, ja bi odatle počeo, dakle, sa nama su Ivan Zlatić i Nemanja Pantović iz Združene akcije Krov nad glavom. Ja bih započeo ovaj razgovor sa pitanjem šta je ono što vi branite, šta je ono što vi ne date i protiv čega se borite. Onako, što je zgrovitije možete, pa ćemo nastaviti dalje. Samo, dobroveče. Pa, ono što branimo je dosta jednostavno. To je krov nad glavom kao ljudsko pravo. Bez mnogo, prosto ne želimo da živimo u društvu u kome neko spava na ulici. Mislim, tačka, to je ono što branimo. E sad, ovo protiv čega se borimo, to je neuporedivo komplikovanije pitanje od ovog nekog impulsa zbog kog smo se angažovali da to elementarno pravo branimo. Dakle, problem, sad ako bi za potrebe ovog razgovora trebalo
odnekle da počnemo. Problem počinje 2011. godine promenom Zakona o obezbeđenju i izvršenju, kojim je obezbeđenje i izvršenje potraživanja, kako to zovu pravnici, odnosno uterivanje dugova, kako zovemo svi mi ostali, privatizovano, odnosno izvršenje koje je nekada bilo u nadležnosti suda i lokalnih samouprava, je povereno privatnim preduzetnicima sa javnim ovlašćenjima. To je sad ova nova srednja klasa koja nastaje u Srbiji u poslednjih 10 godina, dakle sa privatizacijom različitih državnih nadležnosti stvara se taj čitav jedan sloj privatnih preduzetnika koji se bave različitim javnim poslovima sa državnom licencom bez ikakve odgovornosti i bez ikakve odgovornosti države za to što oni rade. Tako stečeni upravnici, tako privatni izvršitelji, tako notari, tako i u buduće i ovaj sloj privatnih upravitelja zgrada, ili nisam siguran tačno kako se to zanimanje zove, gde se taj sloj polako širi i najgore rezultate do sada pokazuju oblast izvršenja i nije čudo da je najveći angažman ljudi najveća zabrinutost javnosti upravo zbog toga što rade privatni izvršitelji, zato što se to neposredno ugrožava najveći broj ljudi. I otud i naš angažman baš na tom pitanju, da nekako kao grupacija koja je krenula od problema stanovanja u najširem smislu, kao što si već rekao, dakle, mi smo se inicijalno okupili pokušavajući, zajedno sa, između ostalog, i sa nekim grupama iz Novog Sada, čiji su predstavnici večeras ovde, pokušavajući da sprečimo promene zakona o stanovanju i da u tu oblast unesemo neki red. I onda smo završili braneći na ulicama, po hodnicima, po dvorištima ljude od izbacivanja na ulicu, da je to zapravo stao pretežni deo delatnosti u kome se bavimo, gde se zapravo to problem prava na krov nad glavom u onom svom najdrastičnijem vidu sveo na probleme duga. I tu smo došli do toga da je zapravo ono što prevashodno u Srbiji danas ugrožava krov nad glavom, to je da su izvršenja dugova privatizovana, prepuštena legalizovanim uterivačima dugova na način na kojih, recimo, pamtimo iz nekih groznijih vremena. To je prosto sada situacija koja je u potpunosti legalizovana. Tom profesijom se, nažalost, većinom bave bivši radnici suda ili radnici izvršnih odeljenja u sudovima i opštinama, koji su danas postali preduzetnici i postupaju na način na koji, sve naravno u skladu sa zakonom, to je važno, pričamo znači o promeni zakona 2011. godine koja im je to omogućila, da se ponašaju kao mafijaški uterivači dugova, znači za njih ne važe pravila, oni mogu na osnovu izvršne isprave da izvršavaju različita potraživanja bez obzira što su ona na ovaj ili onaj način sporna, i time je problem duga, i koji se naravno na kraju završava kao problem krov nad glavom, problem da li ćemo imati šta da jedemo sutra ili ćemo taj novac da damo na dugove, on se prebacuje u privatnu sferu. To više nije nešto što bi javnost trebalo da zanima. To je onaj najgori rezultat na društvenom nivou toga šta je privatizacija izvršenja dovela, da je to prosto sukob između nesrećnika koji duguju i nekoga ko nad njima ima svu vlast. I to je to. To je samo njihov odnos i nijedan drugačiji. Ono što mi pokušavamo sa ovim jeste da u taj odnos vratimo društvo. To nije apsolutno ovaj privatan odnos. Epidemija dugovanja, siromaštva, ekonomske prinude u Srbiji ima razmere katastrofe, i to jeste ozbiljno društveno pitanje, i mi pokušavamo da se tu da se umetnemo i bukvalno i fizički, kažem, po hodnicima, dvorištima i ulicama između
ljudi koji su pod pretnjom prinudnog iseljenja i policijskog kordona, izvršitelja, sad zavisi od situacije do situacije kako to izgleda, jel, na samom terenu. Za sada, kažem, pošto ipak smo relativno ograničenih resursa, najviše se koncentrišemo na to da kada dođe do samog iseljenja, da ljudi koji su pod pretnjom ne budu iseljeni. Znači da ono, najveći deo je rade na tome da se mobilišemo u toj situaciji da neko kome su to jutro zakucali izvršitelji da uveče ostane u tom stanu, a da ne bude izbačen. I onda da se... ono što je napor i ono na čemu radimo jeste da to podignemo na jedan ozbiljniji politički nivo. Znači da to što radimo na ulici, da ima jednu političku artikulaciju kako društvo zapravo može da interveniše i da se vrati u taj prostor iz kog isterano. Znači u prostor solidarnosti, u prostor brige za svoje sugrađane, solidarnosti sa komšijama i činjenice da nas se to tiče. E, prosto tiče nas se, ali prosto tiče nas se da li će ljudi oko nas zbog nemaštine ili drugih razloga, ili ono, mafijaške samovolje izvršitelja, spavati na ulici i to što se nas tiče, to prosto treba da postane politika. Za sada, kažem, prosto zbog ograničenosti resursima, pre svega na tom nivou mobilizacije na odbrani ljudi. Da se nadam nismo. Na koji način se ljudi vama javljaju i koliko ste imali do sada akcija? Pa, do sada smo uglavnom dobijali pozive, da kažemo, u pomoć ili uopšte pozive za pravno savjetovanje, pozive za intervenciju, kada je već, da kažemo, i 5 do 12, najčešće preko društvenih mreža. Dakle, društvene mreže su ostale, nažalost, u ovom društvu ne samo privatizovanog stambenog fonda, privatizovanih fabrika, već i privatizovanih medija. Jedini način da se ljudi slobodno, koliko toliko, povežu. Iako je to vrlo ograničenog karaktera, u smislu da postoji jedna demografska diskriminacija na društvenim mrežama, gde ljudi koji su stari prosto mahom ne koriste te mreže, a često se dešavalo da upravo branimo ljude koji su nevešti u tim formama komunikacije, te su nam i njihovi komšije, braće, sestre i rođaci javljali da će sutra i za nedelju dana biti deložacija, što je često predstavljalo veliki problem, jer je kad stigne do te tačke, stanje već prešao najčešće u ruke novog kupca. Ajde samo da odgovorim na ovo kratko pitanje, dakle koliko smo intervencije imali, ja stvarno ne znam. Dakle, to je jedna veliki problem, što ljudi koji trenutno sede pred vama su isti oni koji odgovaraju na neposredne potrebe da se ljudi odbrane, i često su ti ljudi koji rade kancelarijski rad i ljudi koji rade pravnički deo posla. Dakle, dalje ne postoji dovoljno, da kažemo, čvrsta i razgranata organizacija kako bi potkrepili sve potrebe ovog kompleksnog problema. Ja bih rekao da je nekdo oko 30, ako ne i više, intervencije. Od prošle godine, evo, do kraja petog meseca 2018. Od maja do maja praktično. Zanimljivo je da prva deložacija, prvo izvršenje na koje sam ja otišao, nije bilo izvršenje koje je bilo, predmet tog izvršenja nije bila privatna svojina, dakle ne stan, ne neka pokretna imovina, već upravo imovina jedne javne ustanove, a to je klinički bolnički centar Dragiša Mišović na Dedinju, što je vrlo ilustrativno, jer mi ovde nemamo samo situaciju da ljudi izbacuju iz stanova, već imamo činjenicu da se celo društvo prosto direktno odriče, da kažemo, bez nekog većeg otpora svojih zdravstvenih ustanova, predmeta koji su u javnom vlasništvu, predmeta koji služe za ovo javno zdravstvo koje je ovako u raspadanju. Mislim da je korisno malo se zadržati na ovom slučaju. Dakle, prošle godine, sredinom maja, je bila zakazano popisivanje medicinske opreme pomenutog kliničkog centra zbog činjenice što je
restitucijom, navodno, starije vlasnice, neka vlasnica koju čiji identitet nismo prosto rasvetlili do kraja, nećemo da ulazimo da li je to tačno ili netačno, dakle dobile vlasništvo nazad, dakle imovinu na kojoj se nalazi sada ovaj objekat bolnice i usledilo je naknada u iznosu od 1.000.000 evra i umjesto da Ministarstvo za zdravlje isplati direktno tih 1.000.000 evra iz svojih postojećih fondova, ono se odlučilo za prodaju medicinskih aparata koji bi naravno bili prodati po apsurdnim pravilima koji propisuje zakon o izvršenju i obezbeđenju, a to jeste da se prvo imovina prodaje na 70% cene, pa ukoliko se prosto ne pojavi ponuđač koji ispunjava taj kriterijum, spušta se direktno na 30 ili 50%, nisam siguran, dakle 30% Zlatiću. Dakle, 30% cene. I to je čest problem ne samo u ovom slučaju, već i generalno sa deložacijama, da se stanovi prodaju bez cenje. Dakle, imali smo slučajeve da se stanovi u centru Beograda, na Dedinju, u užem gradskom centru, koji vredi inače, gde kvadrat košta 2000 evra, prodaje za 100, 200, 300 evra. To su procesi koji su vrlo netransparentni, procesi gde se pojavljuju razne interesne grupacije, da ih tako nazovem. Eufemistički koje će da kupe taj stan ono sa vama, čak ako ste vi spremni prosto da ponudite veću cenu, oni mogu da vas pritisnu da vi to ne uradite. Dakle, slično proces kako smo videli sa privatizacijom društvenih preduzeća, sada možemo da vidimo da se dešava u sferi stanovanja. I ono što bi još napomenuo jeste, mislim, koja je jedna bitna činjenica, a to je da svi pravni mehanizmi koji su dostupni ljudima, kao što su žalba na rad izvršitelja, žalba prosto na presudu, na prodaju, ne odlažu izvršenje. Dakle, čak i ukoliko vi imate pravni osnov, vaš stan će da prosto bude izručen u ruke onoga koga je kupio. Dakle, opet vidimo tu apsurdnost u ovom društvu u kojem živimo, koje možemo nazvati ono kapitalističkim pre svega, da je sve to privatne svojine, prosto derogira i nadglašava sva ostala ljudska prava, a samim tim i neka vladavina prava, ne samo u Srbiji, nego u svim društvima gde su deložacije prisutne, a to su praktično sva društva trenutno na planeti Zemlji, deložacije su moguće zato što je ta vladavina prava bez socijalne i ekonomske jednakosti nepostojeća. Dakle, kad ste vi u situaciji da vama kao porodici Petrović prošle zime oduzmu stan, a vi imate neku kontratužbu na apelaciji, vi je nećete izgurati, zato što ćete vi najčešće ispasti iz uopšte igre koje se zove društvo i otići ćete nazad na selo, više nećete imati resursa i uopšte imovinski pozadina da se bavite tim pitanjem. Dakle, možda sam sad proširio malo priču, ali stao bi ovde, pa ćemo da... Kad pričamo o nejednakosti, to je, dakle, meni je to zanimljivo pitanje, šta mi, dakle, ko su onda ti ljudi koji pokreću ovakve izvršinske postupke? Kako kažem, ko ima, budući da znamo da deložacije koštaju, ko ima moć da pokrene ove postupke i da se po ovakvom hitnom postupku, dakle, bitno je naglasiti da su izvršioci pre svega uvedeni u naš sistem upravo zbog sporosti, koliko je meni poznato, zbog sporosti rada sudova, pravosuđa. Navodno, po izjavi ministarke pravde, do kraja 2016. godine je rešeno, navodno, oko 900.000 slučaja, što je velika brojka. Sad možda sam zamisliti koliko njih tih završilo, možda i deložacijama, mislim, o tome ćemo kasnije. Tako da svakako jeste zanimljivo pitanje, budući da smo rekli da ovo jeste neka vrsta, kad pričamo o izvršiteljima, da je to jeste neka nova vrsta profesije, neka nova vrsta posla, mesta, u pravnom sistemu, u društvenom, kako god. I, dakle, ko može sve i ko uglavnom, kako kažem, unajmljuje izvršitelje i na taj način vrši potraživanja? Oni koji imaju sredstava, mislim, to je odlično, odlično si locirao problem, samo da podsjetimo, znači vreme kada je donošen zakon, kao što kažeš, problem zbog koga je zakon donet jeste postojao i bilo je legitimnog osnova
da se ne, ajde da kažemo ovako, da se nešto promeni u sistemu izvršenja. Zato prosto naplata je bila veoma teška i spora. Ono što, ono gde je javnost obmanuta kad je donošen zakon, jeste što očekivanja su bila, na primer, od radnika kojima gazde mesecima duguju plate, da će, zahvaljujući uvođenju privatnih izvršitelja, sada moći da se obrati izvršiteljima da štite slabije od jačih. To je bilo očekivanje, makar onog dela javnosti koji je bio zainteresovan. Prosto bilo je jako veliko interesovanje, ja se sećam jako puno tih razgovora, veoma među radnicima, bivšim radnicima raznih preduzeća koje su došle u finansijske probleme i koji su jako puno su se žalili na problem da nikako ne možeš tog gazdu koji izbegava da isplati plate, da ga uhvatiš zato što napravi jednu firmu, drugu firmu, treću firmu, prebaci na ženu, na ovoga, na ovoga, i onda negde nestane, to preduzeće koje je dugovalo radnicima umre, završi u stečaju ili već šta, to je društvo sa ograničenom odgovornošću, gazda ostaje bez ikakve odgovornosti, on ide dalje, otvara novu firmu, ovim ljudima duguje i ne možeš mu ništa. I onda, mislim, stvarno se sećam tih razgovora da jako teško bilo objasniti ljudima da to ovaj zakon neće rešiti. To se već videlo i to je bilo jasno, ono, kogod je seo da ga trezveno pročita, i to je naročito bilo jasno zakonodavcu, da to je zakon koji neće štititi slabije od jačih, nego će dati priliku jačima da se iživljavaju na slabima i da na efikasniji način uteruju dugove od ljudi koji su potpuno bespomoćni. To je, kažem, to se vrlo jasno videlo već iz teksta 2011. godine, ali naravno nisu svi u prilici da čitaju tekst, a svi su videli, makar u Beogradu je bilo, na autobuskim stajalištima su bili plakati gde se najavljivalo uvođenje privatnih izvršitelja. To je bio neki plakat gde je sa nekim zupčanikom, neki ljudi u odelima sa nekim zupčanikom, gde kao nešto pokrenuće se mašina. Kao mašina reći da se... Da, odgovornost je odgovor. To je kampanja. Ja se tako zvalo. Odgovornost je odgovor i lako u tri koraka doći do potraživanja. E, to je to. I onda je sve izgledalo, sad će cela ta zavrzlama, kako neko šeta novac od firme do firme, sad će da ulete ti neki Elliot Nessovi privatni izvršitelji koji će da imaju ovlašćenje da otvaraju tajne račune, da nalaze pare, to, ništa od svega toga se nije desilo, naravno, i nije ni moglo da se desi onako kako je tekst zakona bio napisan. To je, naravno, bilo potpuno jasno, ali je bilo veoma teško na vreme objasniti da je to ono, da je to ono što se desi. Mislim, nije ni bilo, kao što reče, ni neke odgovarajuće javnosti u kojoj takva argumentacija mogla se iznesi. I sad smo prosto 7 godina kasnije u situaciji da su celom društvu jasne posledice, to što je bilo upisano u taj početni tekst iz 2011. godine. Naravno, trebalo je vreme da se konstituiše ova profesija, ta klika javnih izvršitelja, koja sad već, i to isto treba da imamo u umu i van, i ne samo kada pričamo o privatnim izvršenjima, to je sada već jedan centar moći koji je samostalan. On je nastao u okrilju jedne vlasti pa druge vlasti, pa ne znam šta. To je sad jedan dosta samostalna grupacija koja već traži za sebe i dalje, prosto osamostaljuje se, i to prosto isto je stvar o kojoj treba puno da razmišljamo kad uopšte razmišljamo o društvu u kome živimo, i šta je tačno ta srednja klasa koja održava ovaj sistem, šta je priroda tih privatnih preduzetnika sa javnim ovlašćenjima i kako cela ta stvar funkcioniše. Tu su isto privatni izvršitelji dosta dobar pokazatelj, ali to, da, dakle, da, jedna klika, ili kako god, koja radi za jačeg, koji je u stanju da ga plati. Možda, ajde, i ovim ću da završim, sad imamo u ovom našem krugu jedan vic sa kojim objašnjavamo koja je razlika između nekadašnjih izvršitelja sudskih i današnjih privatnih, i to otprilike glasi ovako.
privatni izvršitelj, odnosno sudski izvršitelj dobije u predmet rad neki gdje treba da neki ljudi iseli na ulicu i ustane ujutro kaže joj, danas treba da iseli neki ljudi na ulicu. A privatni izvršitelj ustane ujutro kaže danas treba da iseli neki ljudi na ulicu. To je to, on radi za procenat i on je veoma motivisan da taj posao završi što bolje, ono, za razliku od jedne dosta drugačije kulture koja se razvijala dok su izvršenja bila u nadležnosti suda. To oni su također naravno znali da budu veoma surovi, ali prosto drugačiji, drugačija kultura je razvijana u tome, znači imalo se razumevanja, moglo je da se sačeka, bilo je deo sudskog postupka, bilo je sve dosta drugačije. Kada to sve prebacite na procenat, naravno, situacija se menja za ono, 180 stepeni. Što se tiče javnih izvršitelja, dakle, njima jesu porasle ingerencije od 2011. 12. ili od 2016. praktično, vi sad možete da zaobiđete sud, koliko je meni poznato, u mnogim slučajevima. Dakle, sud donosi te neke validne dokumenta na osnovu kojih možete direktno otići kod izvršitelja i tražiti potraživanje. U tom smislu je, tako rekao, sudska izvršna vlast dosta skrajnuta na neki način i smanjena, a velika ovlašćenja, javna ovlašćenja su date, ko što se više puta napomenuo, privatno-javnim izvršiteljima, jel? To je ogromna prevara koja je napravljena. Jedno vreme su ih zaista zvali privatni, što oni jesu, i onda su uveli taj pojam javni, što stvara veliku zabunu. To su i dalje, oni su registrovani kao privatni preduzetnici. Tu nema ništa javno, osim javnih ovlašćenja koje im je država delegirala, da ono, sa njima ponašaju, ono, da imaju šerifsku značku, bukvalno, ali i dalje to su privatni preduzetnici. Nema ničeg javnog, zovu ih javni izvršitelji da bi nas zamlaćivao. Meni interesuje, da li postoji, poprično je obiman zakon o izvršenju i obezbeđenju, baš je obiman, ja nisam baš ni stigao da se pozabavim njime detaljnije. A da li postoji nešto u tom zakonu što se prilikom deložacija krši ili ne? Ili je apsolutno, i da li biste samo malo, samo približnije, koji su to momenti u zakonu koji omogućavaju takve procese, hitne procese, kažemo, deložacija? Pa mislim, ja se nisam udubljivo u zakon zato što da bi čitali taj zakon moramo da iza sebe imamo prosto ceo korpus građanskog prava i da smo vrlo upoznati sa uopšte generalno sudskim procesima. Ono što je jasno je da je, kao što je Ivan napomenuo, dakle, njima poverena sudska funkcija. Dakle, pod parolom olakšat ćemo sudstvo za stotine hiljada slučajeva, samim tim sudstvo će se baviti mnogo bitnijim stvarima. Međutim, upravo je došlo do ovog stvaranja nekog novog esnafa koji sad ima svoj život, koji praktično vrši povratni uticaj na vlast koji ga je stvorila, koji je praktično prosto neukidiv. Ono što se dešava, a da je van zakona, dakle kršenja postojećeg zakona koji sigurno ima, postojeći zakon o izvršenju i obezbeđenju, je kršenje Ustava. Dakle, jedan primer toga jeste, mislim, kao svaka deložacija sama po sebi, obavezuje policiju koja asistira na poziv izvršitelja, obezbeđuje izvršenje, da prosto se to izvršenje dogleda do kraja, odnosno dokle god izvršitelj ima volju da tera, policija će da bude tu ili dok isteka smene ili dok izvršitelj ne uspe ili odustane u svoje nameri. U takvim situacijama smo viđali da, kao, na primjer, u prisiljenju porodice Kocić koje se desilo jesenas, prosto da se simultano poštuje odluka o prodaji, dakle, imovinsko pravo se realizuje time što se porodici nasilno oduzima ključ od stana i menja se brava dok je ona porodica tu, a u istoj toj situaciji imamo činjenicu da se vlasnik stana odesvestio, trebamo hitna medicinska pomoć, dva batinaša stoje koji su povereni od strane novog vlasnika da uzmu nove ključeve, vlasnik se naravno nikad ne pojavljuje,
stoje ispred vrata dok policija nemo ćuti i svedoči tome da hitna pomoć ne može da uđe u stan. Dakle, to je situacija. Znači, imate talačku situaciju, ono, bukvalno imate otmicu u toku gde je čoveku potrebna hitna medicinska pomoć, policija koja stoji sa strane i govori o tome kako je ona samo pasivni posmatrač, obezbeđuje izvršenje onoga zašto je tu, dok u istoj situaciji imate tako narušavanje osnovnih ljudskih prava. Dakle, to je nešto što se dešava i što opet povezano je s onim da je prioritet osigurati vlasništvo po svaku cenu, sve ostalo što se desi u tom procesu je kolateralna šteta, da nema nas, mislim da bi čak kao ljudi koji dolaze tamo i pomažu tim porodicama da se brojčano osnaže i brane, bilo bi sigurno i činova iz očaja. Dakle, dešavalo se u prošlosti da ljudi sede na butanskim bocama, prete da će skočiti. U Hrvatskoj smo naravno imali daleko ekstremnije primere pre koju godinu kada je talas deložacije pogodio njihovu zemlju. Dakle, svašta se tu dešava. Mislim, to je jedna divlja situacija gde se mere snage, to uopšte nema nikakve veze sa poštovanjem ili nepoštovanjem ustava. Dakle, to je, kad to sve pada u vodu, to ne postoji u tim situacijama. Vanredno stanje je, deložacije su vanredno stanje, sve se suspenduje, zato što je i pre toga bilo kršeno. Njima nije uopšte u interesu da izvršiteljima da prosto to odugovlače, oni to žele da urade što efikasnije moguće. U pomenutom primjeru porodice Kocić, čak i kada se policija povukla, oni su, advokat novog vlasnika je došao nakon sat vremena, negde u 9 uveče, ispred vrata momcima koji su nosili fantomke i ono, kao batinašima praktično, i želeo da zahteva opet od porodice da potpišu papir na predaj stana. Eto, toliko. Pa je li policija zaista nemi posmatrač barem u onom što ste vi iskusili, i kako uopšte vidite ulogu policije i tih zaposlenih ljudi koji moraju da učestvuju u tome? Pa da, moraju, naravno. Ili ako ne moraju, možemo, mislim, svakako. Policija tu da asistira izvršitelju i da njihov cilj je da se taj dan završi drugačije nego što je naš cilj. Njihov cilj je da ljudi budu napolju, naš cilj je da ostanu unutra. I to prosto, u poređenju, recimo, pošto ja sam bio deo jedne inicijative za odbranu radnika trudbenika na različitim lokacijama i pre nego što je promenjen zakon, i ima nešto što je dosta jedna od upadljivih razlika između sistema pre 2011. godine i danas je između ostalog i to ponašanje policije koja je pre 2011. i neko vreme dok se taj zakon nije primio zapravo dolazila na iseljenja da se mi ne bi potukli. Znači, samo zbog javnog reda i mira. Da održava red, znači njihov posao nije bio da asistiraju izvršitelju, da oni njega nešto uvode ili bilo šta. Oni samo dođu ako misle da će biti nekog incidenta i stoje tu da incidenta ne bude. A i za jednu i za drugu stranu su onako potpuno nezainteresovani. Danas to je potpuno drugačije. Sada je policija neko ko asistira izvršitelju u tome što je on tog dana namerio da uradi. To im je i formalno mesto. Do sada, kako su recimo izgledali naši dosadašnji problemi sa policijom? Recimo, pošto se iseljenja još uvek uglavnom ne javljuju, ne dešavaju se toliko često nenajavljene situacije, mada je bilo i njih i očekujemo da će ih biti sve više. Policija, na primer, dođe ako je izvršenje zakazano za 11. Mi, ne znam, na Facebooku najavimo događaj za 10, da se skupimo malo pre nego što dođe izvršitelj.
u stvari se između sebe dogovorimo da dođemo već u 8, a policija dođe u 4 ujutru, na primer. To je ono što se par puta događalo. Zašto? Zato što kad oni dođu i postave kordon, oni čekaju izvršitelja, to nije problem. Zakazano je za 11, oni njega čekaju 11, ali oni su sve vreme tu. I oni se postave između ljudi koji treba da budu izbačeni i nas koji smo sa njima solidarni. Ako dođu pre nas, znači ako mi nismo mi postavili kordon na vratima, nego policija, onda je situacija potpuno pogrešna, potpuno obrnuta. Oni pusti izvršitelja da uđe i on onda ljudima ispira mozak i preti i već radi što, ali u svakom slučaju omoguće mu da omogućimo kontakt i da ostave ljude koje branimo izolovane od podrške. Nažalost, sve takve, u stvari ne sa izuzetkom jedne, skoro sve takve situacije su se završile iseljenjem. Znači, ako kordon izoluje ljude od podrške, ako uspeju, pre svega tako što će doći pre nas, onda na kraju uspeju posle puno sati ubeđivanja, pretnje, ucenjivanja, da ljudi u nekom trenutku kažu, ma, ajde, pusti. Kao, jebeš stan, samo da mi ne uzmu decu, na primer. Pošto se i to događa, oni uđu i onda prete, oduzet će ti socijalni radnik decu zato što žive u ovakvim uslovima, kao ako nastaviš da se opiraš i stvari slične tome. To je ono što se događa iza kordona u tim situacijama kada on uspio da se postavi između nas. Tako da, to je onako dosta, i bilo je par dosta drastičnih situacija gde su ljudi hteli da izađu napolje, da se konsultuje sa nama i policija im nije dozvolila, konkretno kod Silvane Maurer, ona je htela žena da siđe dole sa sprata i da izađe da razgovaramo šta sad u nekoj konkretnoj situaciji da uradimo i onda ju je policija ogradila otprilike na 3-4 metra kvadratna u hodniku i nisu je dali ni napred ni pozadi. Gore su pečatili njen stan, mi smo bili napolju njoj, nisu dali da prođe uopšte, zatvorili su sa svih strana i žena je nekoliko sati provela kidnapovana, kao što kaže Nemanja. Sad ovo sve priča možda malo suviše o detalje, čisto da bih ilustrovao šta se krije iza te reči asistencija pri izvršenju. To je često veoma dobro organizovana i vrlo dobro planirana i čak čini mi se dobrovoljna asistencija sa ciljem da operacija uspe. Pošto, mislim, bilo je i drugačijih asistencija, bilo je nekad kad vidite da se policajcima to ne radi. Dešava se i to. Znači, prosto dođe, takav je sastav kordona ili je takav komandir, što god da negde otprilike vidite da će od nekog trenutka verovatno i sami krenuti da izmišljaju neke razloge zašto bi sad cela operacija trebalo da se raspusti i sad prosto mi treba budemo dovoljno uporni. Bilo je toga. Bilo je da su i nas pokušavali da odvuku na razne prevarne načine, to je u Ustaničkoj bila situacija, sticam okolnosti, izvukli su samo mene, ja sam zato bio najgluplji od svih, tako što su nam na prevaru rekli da će da nam vrate lične karte. I onda su krenuli da čitaju lične karte kao ljudima kojima vraćaju, ja sam prišao da mi uzmu ličnu kartu, ja mi povuko za ruku i gurno meni stepenice, izbacili su me napalje, posle sam se ja na prevaru vratio, mislim, ali tih nekih drastičnih situacija gde ono ljude vuku za ruke, noge, za kosu i pokušavaju da razbiju kordon, toga još uvek nije bilo. Ali čini mi se da je dinamika takva da se kreće ka tome, da će policija prosto biti sve bolje organizovana, bolje isplanirana i više rešena u iseljenjima, da ćemo polako verovatno doći do ovih prizora kakve gledamo iz Hrvatske. Ja sam zaboravio da pročitam pre ovih videa, ali sad ću pročitati. To je zakletva koju polažu izvršitelji u Ministarstvu pravde prilikom započinjenja posla. Zaklinjem se čašću da ću poštovati Ustav i zakone Republike Srbije i delatnost javnog izvršitelja obavljati savesno, nepristrasno i predano. U tom smislu sam i govorio o toj dvostrukosti, onog šta je javno, šta je zakonito, šta je po zakonu, šta je po Ustavu. Ovo su jedni primeri, verovatno, nepristrasnog
nepristrasnog i predanog delanja u jednom društvu. Pre nego što otvorimo diskusiju sa ostalima, dakle, ovaj javni razgovor nije nazvana tribina, pričamo iz jednog izvora, iz izvora ljudi koji se organizuju, koji se među solidarno pomažu, brane i na taj način u javnosti artikulišu zbog čega to rade i ukazuju na to šta nije u redu u sistemu i šta treba menjati. Tako da mislim da je jako važno da kažete isto, da nas upoznate sa tim šta je ono što ćete zakonski da menjate, dakle u čemu hoćete zakon da menjate i u vašoj inicijativi u tom smislu. Pa, inicijativa za koju trenutno pokušavamo da okupimo mrežu ili koaliciju ili kako bi se to tačno zvalo je dva su osnovna problema. Ima puno da se menja u tom zakonu, ali dva problema su suštinska. Prvo je da se spreče prevare, izvršiteljske prevare o kojima ste verovatno već dosta čuli, da je, pošto je u sistemu, pošto se sve radi u ime brzine naplate na potraživanja, moguće je da na osnovu krajnje sumnjive, često i falsifikovane izvršne isprave, izvršitelj završi posao, a onda ljudi koji su bili žrtve prevare, kao što je malo pre rečeno, ostanu godinama posle da sa ulice na sudu dokazuju da su bili u pravu i onda, ako jednom i dokažu, odnosno kada dokažu, ta imovina im neće biti vraćena, bit će na neki način obeštećeni, ako budu. To je verovatno najciničniji trenutak u celoj ovoj promeni sistema izvršenja, to je da nekako se vraćamo na početak. Ako bi neko od ljudi koje smo branili u slučajevima prevare, odnosno kada u nekom trenutku budu dokazali na sudu da su bili pravi i da su prevareni, da je imovina bila njihova i da nije bilo nikakvog osnova za izvršenje, stan im neće biti vraćen, po svoj prilici imaće pravo na odštetu. Za tu štetu koja im je pričinjena ne odgovara država, nego izvršitelj, onaj privatni preduzetnik koji će u tom trenutku biti ko zna gde, raditi bilo ko zna šta i imati verovatno nikakva sredstva da ih obešteti. Tako da nekako u toj proizvodnji izvršiteljskih prevara došli smo polako u onu situaciju sa početka da se samo umnožavaju različita potraživanja slabih prema jačima, koja na razne prevarne načine na kraju ne mogu ni da se uteraju. Tako da to je jedna stvar za koju ćemo tražiti promenu, a to je da dok se ne utvrde sve činjenice izvršenja ne može da se sprovede. Znači, prosto ne može se sprovoditi u situaciji koja je nejasna, samo u ime brzine. Druga stvar je da se mora propisati minimum iz koga ne mogu da vas izbace na ulicu. Nikoga od nas. Prosto neki minimum mora postojati, bez kogod bio poverilac na ovom svetu, banka, Bog ili nešto ispod toga, ne može da ne može da se izvrši na nečemu što bi bilo što preciznije i pravičnije formulisano kao jedini dom. To prosto iz toga niko ne može da nas izbaci. To su dva glavna pravca, naravno bit će tu puno promena. Trenutno smo u toku skupljanja dovoljnog broja partnerskih organizacija koje bi pomogle da se potpisi skupe, pošto je zakon veoma nepravedan. Prema narodnim inicijativama 30.000 potpisa mora da se skupi, to nije bog zna kakav problem, ali mora da se skupi 30.000 potpisa za nedelju dana. To je problem. To traži ogromnu organizaciju, tako da potrebne su nam ozbiljne strukture. U ovom trenutku pre svega razgovaramo sa sindikalnim organizacijama koje bi eventualno mogle da imaju tu snagu da među svojim članovima za jako kratko vreme prikupe potpise i vrate ih nazad u nekoliko dana, kako bi prosto potrebno nam je da biste skupili 30.000 potpisa za
za nedelju dana, makar 20.000 mora već da bude pripremljeno, da bi ta stvar uopšte bila izvodljiva. I onda da računamo da 10.000 možemo sa jednom veoma razgranatom mrežom da skupimo na ulici. Ali dobar deo mora biti prosto, već da znamo kojim će se strukturama, na koji način, gde će otići formulari, ko će ih kako vratiti da stigne do kraja nedelje. Dobija se overeni iz parlamenta, znači skupština ti da overen primerak i taj mora da se potpisuje. Na taj način kontrolišu da li je nedelju dana ili nije, zato što to se ode prvog dana kod njih, oni nam daju obrasce sa njihovim pečatom, overene na njihov način, i onda samo taj obrazac možemo da im vratimo. Tako znaju da je nedelju dana. Srećom, nisu se još uvek dosetili da nam razrežu da mora notar da overava, ne znam, mislim, ajde im ne dajemo ideje. Dobro, samo jedan kratak komentar, pošto i dalje se strategije za rešavanje ovog pitanja razmatruju unutar naše koalicije, organizacija i pojedinaca. Mislim, kao ja se donekle slažem sa Ivanom, ali donekle sam isto tako i skeptičan po pitanju angažovanosti već postojećih struktura, odnosno pre svega tih sindikalnih mreža, koje po nekom iskustvu malo mogu i da se organizuju u nekoj primarnoj sferi svog interesovanja, a to je pre svega zakon o radu, kršenje radničkih prava i slično. Pa možemo postaviti pitanje zašto se to dešava. Postoji hijerarhija u sindikatima, to je jasno, hijerarhija koja mora da postoji, ali i hijerarhija koja u isto vreme zbog svoje same strukture i prirode i ljudi koji sede vrhovima, su daleko skloni pritisku od ozgo nego pritisku od ozdo, to je kao recimo ovaj pritisak koji bi mi želi da izvršimo da se sindikalne strukture uključe. Dakle, ja sam po tom pitanju malo skeptičan, ne toliko ni po pitanju skupljanja tih potpisa. Potpise možemo skupiti, pretpostavimo da smo ih skupili, opet to zavisi, opet taj predlog za izmenu i dopunu zakona zavisi od vladajuće većine u parlamentu, i ukoliko se istodobno, dakle, uz institucionalni pritisak kroz parlament i pritisak na ulicama, ukoliko te stvari ne budu podjednako jake ili ukoliko prosto pritisak na ulici u isto vremenu kada se treba usvajati taj zakon, kampanja pred usvajanje i tako dalje, ne bude dovoljno jaka, nećemo ništa postići. Eto, toliko. Hvala. Nismo pričali o tome, mada znamo otprilike da nema javne, jasne evidencije o tome koliko izvršenja godišnje postoji, koje završavaju deložacijama, a time niko, onih manjih gubima, da tako kažemo, a koje ponovo teško padaju po građane. Malo istražujući, 2011. znalo da bude nešto oko 140-ak deložacija samo u Beogradu. Tako da ja pretpostavljam da je verovatno sad taj broj mora biti dosta veći. Pitanje je, ili kao bih rekao, verovatno će se taj broj povećavati, a tu se postavlja pitanje javnosti rada izvršitelja, javnosti ovih procesa. O njima se dosta čuti, ne govori se. Tako da i ovaj razgovor zamišljam baš u prilog, kao bih rekao, u prilog promocije ove teme i rasvetljavanja svih, ja kao bih rekao, što većeg broja aspekata, a naročito sa pozicije onih koja ova situacija najviše pogađa, obične građane. Tako da ja sad otvaram prostor za diskusiju, za razgovor, samo budući da snimamo. Molio bih samo da, pre nego što postavite pitanje, da podignete ruku, da bi vam dao mikrofon. Ne mora biti pitanje, može biti, jel, šta ga? Hvala. Imam jedno pitanje. Da li u nekoj komparaciji, pošto je ovo problem koji nije vezan samo za ovu zemlju, već je problem koji je vezan za veći deo sveta ili je barem bio vezan u nekom vremenskom periodu,
da li postoji neko komparativno rešenje koje bi po vama moglo biti primenjeno, koje je već primenjeno u inostranstvu, a koje je donelo dobre, dovoljno dobre rezultate? Znači da je sačuvalo taj neki minimum stambenog prostora, znači da je to doprinjelo socijalnom miru, a ne uništilo socijalni mir. I naravno sa posebnim osvrtom, ako postoji kada je sprovedeno, odnosno da li u vreme ovog primitivnog kapitalizma kakav je sada, ili šta je bilo potrebno da se na društvenom nivou dogodi da bi se do rešenja došlo? Evo, nadam se da je to dovoljno je konkretno pitanje. Niste mogli nezgodnije pitanje da postavite. Nažalost, komparativno pravo nam uopšte ne ide na ruku u ovome što pokušavamo, to moramo da... naročito pošto komparativno pravo u našoj zemlji uglavnom znači iskustva sa... evroatlantska iskustva. Evo, to je ono... kad se kod nas kaže, uglavnom se misli da li postoji neki evropski pelcer, ništa mimo toga se ne računa. Jel, tako da, ili se ne računa, ili nećete biti uzeti za ozbiljno ako iznosite neke iskustva koje su van Evropske unije i našeg briselskog puta. Tu znamo da postoji napor u Sloveniji da se takva ograničenja uvedu, ali se banke tome žestoko protive, još uvek, i vidjet ćemo kako će to da se završi, ali postoji dosta ozbiljna politička borba da se uvede ova vrsta minimuma o kome govorimo. Od ostalog dela planete, ne ide nam, nažalost, na ruku, ne, ovo nije moje mišljenje, ovo je prosto kontekst u kome se Srbija nalazi, zato što slična rešenja postoje u Rusiji i na Floridi. Pitanje se odnosilo na mogućnost strategije odbrane. Ja sam razumio za zakonska rešenja. Ja sam pitao konkretno za zakonska rešenja. Da, za zakonska rešenja. To je, naravno, to je potpuno drugo pitanje, ali, kažem, neće uopšte biti jednostavno. Imamo iz naše istorije primer, znači, postojao je, u narodu se popularno zvao zakon o 6 dana, postojao je u Kneževini Kraljevini Srbiji donet 1974. godine i to je bio zakon protiv glave šećera, znači antizelenaški zakon koji je propisivao jedan minimum od 6 dana zemlje, kuća, okućnica ispod koga ne može da se ide. I to, kažem, kao i u Sloveniji, sigurno ćemo prvo naići na otpor banaka sa ovakvim rešenjima pre nego bilo šta drugo, ali mislim, uopšte neće bude jednostavno, naravno, ali kao što reče Nemanja, to će zavisiti od pritiska, nije, to je bukvalno kao ova situacija koju smo gledali, to su odnosi moći. Pa ide samo kratko. Da, u Sloveniji, koliko ja znam, nešto podignut stepen regulacije poslova, ovih izvršenja, kad jednom čoveku koji je stigao do Strasbura, dakle njegov slučaj, oduzeta mu je kuća ili stan, nisam siguran, dakle nepokretnina u svakom slučaju, zbog dugovanja od svega 124 evra, koje je dugovao na osnovu nekih komunalnih usluga. Pa baš i sada nekako i mi predviđamo da ćemo u narednom periodu se najviše baviti ne Unikredit ili Eurobankom ili drugom bankom, nego da će upravo porasle komunalne dugovanja, elektrodistribuciji i slično biti glavni osnov za prodaju nepokretnine. Jer postoji praksa zatezne kamate, koje su praktično zatezne kamate, koji je jedan mali dug u relativno kratkom periodu eksponencijalno povećaju, tako da je on dovoljno velik da se stan proda. A pošto smo već svedoci toga da izvršitelji rado prodaju i nepokretninu za 4-5 hiljada evra, oni će zbog tog duga i manjeg duga sigurno biti spremni da se late nekog slučaja i tu uberu finu razliku kad se taj stan bude opet prodavao.
Da, to je neki odgovor. A sad, dakle, slučaj dovedena do Strasbura nije i dalje uvedeno ovo pravo jedinog doma, dakle, da neko ne može da vas prosto dira. A da bi do toga došlo, baš moramo prođemo jedan dug put, jer po meni je micanje prava na dom kao u tu neku sferu ustavnosti i zakonitosti, jedna borba koja isto vreme podrazumeva i paralelnu borbu, to jeste pronalaženje drugačijih načina finansiranja uopšte stanovanja kao takvog i uopšte investiranja u stanovanje. Jer dogod dom i stan jedna privatna svojina, dakle nešto što je čime se slobodno spekuliše na tržištu, dok postoje banke koje to ulažu i finansijski fondovi, svedočit ćemo procesima koji se odvijaju od poslednje krize na vamo, to jeste ogroman prenos stambenog fonda u ruke manjine. Dakle, paralelni su procesi, dogod je stanovanje na tržištu, bit će predmet spekulacije, prevare i svih ovih stvari koje vidimo sad. Pitanje koje si postavila, izvini, mislim sad da pređemo na tvoje pitanje, jel? Postoje, naravno, iskustva širom sveta i to tako izgleda. Znači, kao što smo videli ovo. Nema Bog zna koliko sad tu prostora za neka naročito drugačija rešenje i za neke strategije. Ljudi brane jedni druge i polako podižu to pitanje na neki nivo koji može da predstavlja ozbiljan politički problem. U Španiji je, recimo, naročito intenzivan pokret. Postoje neke razlike koje nam isto tako malo ne idu na ruku, zato što u Španiji pokret veoma snažan zbog toga što praktično svi ljudi, ili makar dominantna većina ljudi koji su pod pretnjom prinudnog iseljenja, imaju identičan problem, a to je problem kredita koje više ne mogu da plaćaju. Kod nas su te situacije, bukvalno od ovih 30-ak sa kojima smo do sada radili, to je, mislim, 30-ak pojedinačnih slučajeva, ali koje uključuju i neke kolektivne priče, tako da to je mnogo, jako puno ljudi uključeno i neka čitava naselja, na primer, kao to Ustaničko i na Konjarniku. Problemi su dosta drugačiji i to stvara ogroman problem čak i u uspostavljanju solidarnosti među ljudima. Negde prosto mnogo nam je teže nego, na primjer, drugovima i drugaricama u Španiji da iskomuniciramo da je problem isti. Pošto tamo problem je i pravno isti. I onda je jednostavno. A ovde moramo jako puno i da se unosimo u detalje i jako puno kapaciteta trošimo na to u čemu je zapravo problem i da bi onda eventualno tražili neke pravne rupe, neke mogućnosti, artikulisali to za javnost na pravi način i tako dalje. Ali i da bi stvorili grupu, da bi stvorili solidarnost među ljudima kojima se to dešava, i to je stvarno jako teško ako imate 30 slučajeva i 30 različitih situacija. Tako da to je nešto što je, barem koliko smo do sada videli, specifična situacija u Srbiji, da ima prosto jako puno nekih razlika koje smetaju u artikulaciji zajedničke politike. U Rumuniji je, recimo, dominantan problem restitucija. Ne isključivi, naravno, ima svega, ima i tamo dugova, ali većinom su to ljudi koji izrazili, zato što Rumunija, kad je donosila propise restituciji, apsolutno ni na koji način nije obezbedila one ljude na koje se odnosi to što se vraća, i oni sad imaju epidemiju tog te vrste problema, i onda to kao nešto što je veoma jednostavno, isto kao i slučaj Španije sa bankama, lako objedinjuje ljude. Ovo je nešto sa čime ćemo morati da se dovijamo nekim našim snagama i domišljanjem, prosto za tu vrstu problema. To je veoma raznorodne sa tu palete pravnih i ostalih situacija, za to još nismo našli na koga bi eventualno mogli se ugledamo. Mene zanima zapravo praksa.
odnosno ovo što nije, što se pokazalo kao neefikasno podjednako i u Hrvatskoj i u Srbiji, znači dođe pandur i iznese te napolje, ono, ako si se buniš, uglavnom te iznesu koliko god da traje, ili te jednostavno sklone, ili dođu pre tebe i tako da. Ja sam učestvovao na jednoj samo ovde u Novom Sadu, u sprečavanju iseljenja, i to je dva puta kao nešto uspelo, treći put već više nije, ali to iza toga stoji sistem, u smislu da su došli i policija i vatrogasci i došao je ovaj, kako se zove, izvršitelj i promenio vrata, ne bravu, nego cela vrata za 10 minuta. Znači, kažem, postoji sistem. I meni je palo u tom procesu na pamet da zapravo kakav je, recimo, kakva je mogućnost blokirati izvršitelja. U smislu, okupirati mu tamo ispred gde on ima kancelariju, da on ne može da dođe ili da ne može da radi. I, brate mili, uzmeš i s druge strane, ljudi više, mnogo više mrze privatne izvršitelje nego što će se kao iscimati da dođu kod nekog koga ne poznaju, da ga lako je napujdati ljude kao, evo ga, privatni izvršitelj, gadni, odvratni, koji oduzima ljudima stanove i kao, dobro, ajmo kod njega. Mislim, znaš, kao prilagođavanje strategije, to je moje pitanje. Par puta, pazi samo, najbogatija izvršiteljka u Beogradu, Mirjana Dimitrijević, ima više desetina zaposlenih u svojoj kancelariji, tako da može pošalje nekoga ako je mi blokiramo, ali bez obzira, nisu svi Mirjana Dimitrijević, neki su i sami u kancelariji. Jesmo razmišljali, ako bude prilike, ono, nema sumnje da ćemo, da ćemo pokušati da primenimo to, ali, pazi, jasno je da u mnogo situacija nećemo uspeti. To je svima jasno, uključujući i ljude koje branimo. Znači, mnogo puta nećemo moći da zaustavimo. Neke situacije su jednostavnije zato što, naročito kad su pitanje ove prevare oko dugova, oko različitih stvari, tu mi, u stvari, ljudima kupujemo vreme da završe sudski postupak. I to je nekako i izgledno. Kad je u pitanju, a to je dominantan broj slučajeva, od ljudi koji nam se obraćaju, sa kojima smo u komunikaciji, da još nije došlo izvršenje, ali razgovaramo o tome, tamo gde je, to je sirotinja koja ne može da plati dug, tu nema kupovanja vremena. To je to. To dolazi i mi ćemo se skupljati dok to ne. Prosto, sigurno je, video si sam na toj situaciji, ona uopšte nije izuzetak, jednom, drugi, treći, peti put će probati, šesti put će doći nenajavljeno. Proglasit će to za opasnu situaciju, on ima pravo da dođe nenajavljeno. Teže je ako ima dece, starih bolesnih osoba, mada i to znaju da reše, mislim, rešavali su i te situacije, dolazili su nenajavljeno i u takvim i u takvim pričama, tako da naravno da hoće, ali ja ako, pošto neizvesno je kako će se završiti, ako treba da biram da li ću u toj situaciji da budem kod izvršitelja ili sa porodicom kojom se to događa, ja bi bio ovamo. To, mislim, to je prosto moj izbor i strategije i politike i svega. Zato što nikad ne znamo šta će da uspe. Ali mislim da je politika toga da budemo solidarni sa ljudima do kraja ona kojom možemo nešto da promenimo. Nemam apsolutno ništa protiv te vrste diverzija. Bivalo nas i pazi i na dva mesta odjednom. Jednom smo uspeli čak i to da uradimo. Znači, dok je jedna grupa čuvala zgradu u Staničkoj, druga je otišla na pregovore sa ovima koji ih izbacuju. I tu smo ih iznenadili, ono, kao isprepadali smo. Tako, ali dobro, to može, to je u izuzetnim situacijama kad se skupi jako puno ljudi. Ovakde. Ali prosto negde nekako... ovo je prosto nekako očigledno. Gde treba da budemo? Ne znam, kad čisto već smo prešli na priču o strategijama, da. Pa da, mislim, to je uvek ono pitanje procene šta hoćeš da uriš, da li imaš dovoljno sredstava da to učiniš, i onda kao blokirati izvršitelje u ovim situacijama u kojima je navio Ivan, zna da bude jalovo i prosto da se ne, politički ono, da se ne isplati u tom datom momentu. Ali raditi na nekoj kampanji koja će njih sistemski da ogoljuje i da prosto
vrši pritisak i na tu struku koja je unutar sebe, kao i svaka je postoji, oni izvršitelji kao što je Mirjana Dimitrijević i ovaj Masnikos koji je iseljavao porodicu Jakšić u Novom Sadu, koji imaju ono, vrhunske kancelarije, mnogo savjetnika, sekretarica i asistenata. Ali postoje oni koji prosto nisu i dalje ni svesni ili nisu ni bili, mogli su da se pozovu na to, da nisu ni znali da se u njihovoj struci dešava ovo što se dešava. Oni su bili zaduženi da stavljaju zabrane na, odnosno administrativne zabrane na plate i penzije i da skidaju ljudima sa računa ili da plene pokretnu imovinu. Dakle, izazvati kroz taj pritisak i neku vrstu šizme u toj organizaciji, ako je to ikako moguće, i dobiti neku vrstu insajderskih povratnih informacija od samih izvršitelja, kad se nešto dešava, i to po meni bi to bilo odlično. Kao da prosto imamo neke informacije koje oni imaju i koje neće nikad ni biti dostupne javnosti do momenta kad se deložacija dešava. To je jedna taktika koja nije toliko prljava, je da kažemo, ali kao sve je ovo, da, ovo je sve prljava jako igra, tako da nema tu igra čistih ruku. Da, tako da kao na taj način delovati mi je smislenije nego ih cimati ovako pred deložaciju. Ima još neko? Ja bih da pitam nešto što je prilično, onako može da zvuči banalno, ali na osnovu ovog video materijala i onoga što pričate, ja prosto se pitam kako je moguće, kako dođe u slučajima kada izdejstvujete da se ne iseli, ili već ko treba, odnosno za koga se tvrdi da treba da se iseli. Kako se to desi? Kako je uopšte moguće da se to desi? Da se desi, da se ne desi? Da. Pa tako što policija završi dve smene, dakle to je od ta ranija smena, onako produžena gde se oni pojave nekad ranije, nekad na vreme kad su se najavili, pa sve do pet popodne se ćeramo. I onda oni prosto imaju pravo da odu kući. Ili izvršite i ponekad proceni da ne želi to da uradi tada, da je puno medijske pažnje privukao taj slučaj, da je to puno građana, da prosto procena odnosa snaga da ne ide u korist, doći ćemo neki drugo jutro. Dakle, to je njihove. Tako da mi nekako nikad nemamo osjećaj da smo pobedili, ali su male pobede u svakom slučaju. Dakle, nešto što opet daje neku snagu, nešto kao činjenica da obezbediš nekom i mesec dana duže krov na glavu može da znači jako puno u ovim situacijama, gde se vode neki sudski sporovi, gde postoji neka stvar koju ti ljudi mogu u tom periodu da iskoriste da spasu krov na glavom. Tako da kao sve to tako nekako ono deluje, ono kao vrlo je povuci potegni, nesigurno. Kad se završi, nije se završilo. Kad se pobedi, opet nismo pobedili. Kad se izgubi na neki način jedan dom, i dalje nismo smislili neko rešenje za te ljude. Pored toga što sprečavamo deložacije, eto nešto malo i o strukturi naše organizacije, gledamo da organizujemo i neke humanitarne događaje, neke fundraisinge, neke stvari da skupimo novac kako bi te njihove neposredne stambene probleme u narednom periodu uspeli da rešimo i tako i na neki način zadržali u stanju gde oni mogu da se bave tim problemom. Jer ljudi kad se izbace i odu kod svojih rođaka ili se vrate negde u unutrašnjost, oni su prosto demotivisani da ne mogu, nemaju više snage, nemaju više volje da se bave time. Tako. Kako je vaše iskustvo sa parlamentarnim strankama i opozicionim ovim opevanim, ne partijama generalno, niti novim koje nastavili i ojačavaju? Dakle, kako se ponašaju partije opozicijne, da li prilaze, da li nude svoje usluge, pomoć, da li hoće da iskoriste to za svoje kampanje ili nekakve akcije, da li u parlamentu ili kroz svoje načine delovanja, da li imate to iskustvo? Pa, od parlamentarnih predstavnika je
čest gost deložacija Srđan Nogo, dakle član pokreta Dveri, i poslanik, da, dakle, koji se često pojavljuje na deložacijama, stoji sa strane manje ili više, ono, pomaže ili ne pomaže, ali imamo neku interakciju, to nije ništa naročito. Oni dalje nisu, koliko ja vidim, uzeli sistemski time se bave, niti od toga da pravi problem, jer mislim, i vjerojatno dalje nisu procenili da od ovog mogu da povuku neki politički kapital, ali se spremamo za tu situaciju gde će ovo da, nadamo se, postane društveno relevantno pitanje i nadamo se da ćemo do tada i razviti ono adekvatne odgovore i sistemske rešenja kako oni ne bi upravo uzeli to i skvarili na neki način, predstavili svoju agendu koja niti ima uporište u iskustvu, niti želi praktično da reši ovaj problem, nego samo da se naravno vodi ta bitka u tim ešalonima vlasti, kao mi imamo, kao vi smo bolji od vas, mislim, kao ono što obično i biva. Naš zakon iz 2011. je bolji od ovog iz 2015. mislim. Dakle, i to je deo zašto, kao to je deo odgovora zašto oni možda i ćute malo više o ome nego što bi inače, zato što su sve parlamentarne stranke sada ili politički akteri koji su promenili tri stranke od tada do sada učestvovali u donošenju ovog zakona, čak i Saša Janković, ono neki prva građanske Srbije, bio ono zaštitnik građana tada i nije se oglašavao o ovom pitanju, kao što se nije oglašavao nešto naročito nikad su nasilno iseljavali romska naselja na Novom Beogradu. Iako smo sad nešto po posljednjem periodu smo uhvatili vest da ovaj Đilas Janković, koji je tu Jeremić, nešto planiraju kao da se bave ovim pitanjem. Jeremić takođe, nešto smo i napisali neko saopštenje šta mislimo o tome. Ali da, desit će se njihova intervencija sigurno, kao ono, bit će jača, ne toliko jaka zato što su svoju šansu propustili. I na to ćemo ih i pritisnuti, prosto. Kako vi sada se bavite ovim pitanjem kada ste jednom pokazali? Oni su otvorili vrata ovome što radi ova vlast sada. Pa to Jeremićevo saopštenje pretpostavljam da najavljuje sad neko opširnije bavljanje opozicije ovim pitanjem, pošto, a i načuli smo da idu u tom pravcu, on je prosto prvi izašao. To je ponižavajuće glupo saopštenje o Zulumu, mislim, je rekao Zulum, mislim da jeste, ili nešto slično tome, ne znam, izvršitelja i o tome kako je to nešto neevropski. Prosto, sad nemam ispred sebe da ne prepričam, moguće da sam sad to sve potpuno pokvario, ali prosto vidite iz teksta, u to je ono učitana, ono apsolutna namera da se tu ništa ne promeni, da se eventualno nešto iskoristi, da se eto tako još jedna stvar nalepi Vučiću i sa tim nekim uopštenim nekim budalaštinama Zulum i šta ja znam, da, zaboravim se, da se eto doda i taj problem, da se ljudima da utisak da su oni protiv toga i da će oni kao nešto time da se bave, a zapravo nam duguju to pre svega ljudi koji su u to vreme bili u vlasti, dakle to su Đilas, Jeremić, Borko Stefanović, pa dobi i Janković na neki način, mislim, bio je na funkciji, jeli, Tadić i već ko, da nam objasne okolnosti pod kojima je zakon donet, zato što to što Jeremić pokušava da kaže, to je prevara. Znači, zakon je veoma evropski, on je donet radi finansijske discipline, što je jedan od uslova povećanja finansijske discipline, jedan od uslova koje moramo da ispunimo. Znači, koje su okolnosti pod kojima je donet, zbog čega su to uradili, sa vrlo jasnom svešću šta će se desiti i kakve će biti posledice zakona. Znači, nikakva anomalija nije u pitanju, ni u čemu što se sada događa. Znači, mi smo tačno ove godine, ove 2018. godine, mi se nalazimo tačno tamo gde smo krenuli 2011. sa ovim zakonom. Znači, ovo je bila predviđena posledica sprovođenja takvog zakona. Nema tu apsolutno nikakve anomalije o svemu tome. I oni, mislim da su za početak dužni, ako hoće da otvore to pitanje i da nekako u nekoj normalnoj diskusiji traže rešenje za njega, pre svega treba da nam kažu
pošteno kako se to desilo. U okviru kog procesa, ne da nam ono, lupetaju da je to stvar SNS-a, zuluma, partijskog zapošljavanja i neke budala, to prosto nema veze ni sa čim od svega toga što je Vuk Jeremić udrobio u tom saopštenju. Ništa od svega toga nisu uzroci ovog problema. I to mislim da prosto sugeriše način na koji će se verovatno sad to odvijati u opozicionim krugovima, bavljanje iseljenjima, i to ono prosto treba da, mislim, potrudit ćemo se na svaki način da to makar privedemo nekom ozbiljnom razgovoru, ne ono ponovo da nas zamlaćuju. Pa da, možda je korisno napomenuti da je zakon upravo i finansirala i neko ko pod njenim tutorstvom se ovaj doneo, dakle Evropska unija. Pre svega je tu bila zainteresovana Nemačka razvojna agencija, odnosno GIZ, koji je, sad je to nekako aktualno pitanje, donela, odnosno sponzorisala zakon o dualnom obrazovanju. Dakle, i niz drugih zakona koji idu u tome da se Srbija što više usaglasi sa poglavljima komunitarnog prava Evropske unije. Ta zakonska rešenja su direktno iz njihove zakonske prakse, samo što su još malo verovatno vulgarizovane za ove naše uslove, primitivna akumulacija. A sad, kao negde prepoznajem možda i politički, jedan od političkih motiva zašto su oni 2011. to i uradili, dakle, tadašnja vlada na čelu sa Cvetkovićem, prosto to je bila ona trka da se dokaže da su oni, ono, toliko evropska stranka koliko SNS to nije, pošto je to bio jek predizborne kampanje, i onda su verovatno kao pumpali zakone u cilju toga da našminkaju stopu usaglašenosti, čisto procentualno, stopu usaglašenosti sa evropskim pravom, polu nesvesni kakve posledice proizvode. Eto.